Ti, Natalija. Trauma je vrlo složeno psihofizičko iskustvo, bez obzira da li traumatski događaj uzrokuje ili ne uzrokuje direktnu telesnu povredu. Novija neurobiološka i psihološka saznanja i pretpostavke obavezuju praktičare da prošire svoju teoriju, ali i praksu. Upravo takva je metoda EMDR, psihoterapijski metod indikovan u tretmanu emotivnih problema uzrokovanih traumatskim iskustvima, kao što su ratna, prirodne nepogode, agresivni napadi, kao i uznemirujući događaji doživljeni u detinjstvu, stresogeni događaji u odraslom dobu. Ali ova metoda koristi se i za poboljšanje profesionalne efikasnosti, poboljšanje sportskih i umetničkih sposobnosti. O svemu tome razgovaram ovoga jutra sa doktorkom Vesnom Bogdanović, psihijatrom i psihoterapeutom, koja već godinama živi i radi u Italiji. Dobro jutro, hvala vam što ste došli u jutarnji program. Rekao bi neko da sam sve ispričala u najavi, ali ima još dosta toga da se kaže. Dakle, o kakvoj zapravo, o kakvom novom vidu terapije, o kakvoj novoj metodi je reč? Pa mislim da ste jako lepo napravili uvod. Radi se o MDR-u, koja je terapija, takozvana terapija reprocesiranja. Vrlo inovativan psihoterapijski pristup koji nema dugačak život, da kažemo, postoji nekih 30 godina, nešto ste u prethodnim prilozima spominjali Ameriku, ovde spominjemo po dobru. Autor ove terapije je jedna kolega psiholog iz Amerike, Francine Shapiro. Ima nekih 30 godina, ali u svojoj istoriji, ne dugačkoj, ima izuzetan broj priznanja mnogih zdravstvenih institucija na nacionalnim nivoima i ono na čemu u stvari smo prilično ponosni i što na neki način potvrđuje efikasnost ovog metoda koja je naša klinička praksa, je priznanje Svetske zdravstvene organizacije iz 2013. koje daje apsolutno indikovanost upotrebe ovog metoda u slučaju poremećaja psiholoških i psihijatrijskih. Nabrojte nam otprilike koji su, ne otprilike, nego nabrojte nam koje su to situacije, koji su to stanja gde ova metoda se pokazala najefikasnijom, zbog čega zaslužuje priznanje. Na početak istorije, to sam rekla da je ona zaista evidence-based. Ona je zaista podržana sa jako mnogo istraživanja, kliničkog, instrumentalnog istraživanja. Radi na tome jer smo svi na neki način hoćemo da potvrdimo ono što je naša klinička praksa da zaista izuzetno funkcioniše i na neki način, mislim da je važno da se kaže, da se bazira na neurofiziologiji, da se bazira na kapacitetima mozga da ozdravi. Ono što ja kažem mojim pacijentima i što jeste tako, ali onako kažem jedno, jednostavno objašnjava, kažem, svaka povreda, povreda tela, posekotina, telo ima kapacitet da ozdravi i ozdravimo. I mozak i psiha takođe ima taj kapacitet da samo ozdravljenja. Ono što radi MDR je samo da pomogne da se ti kapaciteti koji već prirodno postoje, ti neurofiziološki procesi postoje, da se pokrenu i da odrade. Jer specifičnim načinom, specifičnim metodom pristupom. I sada, ovo što smo pitali, koje su na neki način indikacije, to je važno pitanje, zato što je sama istorija počela od relativno, da kažem, uskih indikacija, počelo same traume, traume, kako mi kažemo, sa velikim T. To su traume velikih katastrofalnih događaja, zemljotresa, nepogoda, velikih gubitaka i na tome se jako pokazala efikasno. Međutim, posle terapeuti su shvatili da i male traume, ono što su u stvari, ja sam psihijatar i psihoterapeut, ono što su najčešće naše situacije sa našim pacijentima, to je da sva sreća ne toliko te velike traume, ne dešavaju nam se svaki dan, sva sreća, ove velike katastrofe, ali da su to male relacione traume, kumulativne, koje se ponavljaju u vremenu i mi nekad kažemo velike traume sa malim oštećenjem i male traume sa velikim oštećenjem. To je nešto što ulazi u identitet osoba i na neki način pravi simptome. Mislim da je važno, ako mogu da kažem, šta je kod MDR-a isto jako važno, jer
i kod nas, a i malo možda manje u svetu, postoji ta stigma psiholoških poremeća, psihološke, to je sramota. Možemo lako da kažemo, polomio sam nogu ili imam poremećaj štitne žlezde ili to je nešto što... Da, ali ne priznajemo da idemo po pomoć kod... Kada vi u MDR-u, terapeut, na neki način razmišlja o tome i kad kažete pacijentu razlog vašeg poremećaja su životni događaj koji su vam se desili i mozak ima neke procese u nekim situacijama kada to ne može da obradi. I mi sada samo hoćemo u jednom drugom istorijskom trenutku, u jednom zaštićenom kontekstu, da kažem, u terapijskoj relaciji, da pomognemo mozgu samo da završi taj posao. I to je nešto što oslobodi pacijenta neke takve odgovornosti, stida i ostalog. I jako mnogo pomaže terapijskoj relaciji, rodma nekako se pacijenta otvara i može da se radi. Pomenuli ste malo pre neka priznanja koja je ova metoda zaslužila od svetskih zdravstvenih organizacija. Postoji li neka statistika koja to potkrepljuje? Postoji li podaci o tome koliko je efikasnija u odnosu na neke upoređujuće, odnosno metode koje se koriste za slične tegobe koje su se koristile ranije? Apsolutno da. Ovo što sam rekla, trudimo se da to potvrdimo uvek kao evidence-based, da potvrdimo istraživanjima kvalitet i efikasnost toga. Kada se radi, ono što je to neka statistika već velikog broja studija, kada se radi o toj velikoj traumi, znači zemljotres i ratna trauma, ako je to jedan događaj, ako je to jedna trauma, dovoljno je 3 do 6 na seansi da bi se to razrešilo. Recimo, šta se dešava sa ljudima, saobraćajna nesreća, posle toga neke osobe mogu da razviju taj takozvani posttraumatski stresni poremećaj koji jako pratite, recimo ako je to neka saobraćajna nesreća, ljudi posle više ne mogu da voze, nekad ne izlaze iz kuće, ne prolaze te delove grada gde se to desilo, imaju snove, imaju flashbackove, vraćaju im se te slike događaja i to se razreši, nekada se to radilo. Postoji istraživanje, na primjer, pitali sam istraživanje koje je radio jedan poznati psihotraumatolog Van der Kolk, gde je pravio komparaciju Prozaka, znači Prozak je jedan antidepresiv i MDR tretmana i u follow-upu, što znači posle završetka tretmana MDR je imao bolje. Bolje rezultate. A opet, s obzirom na sve rezultate i na efikasnost i s obzirom na to da već neko vreme ili više decenija postoji u Americi i u, recimo, Italiji gde vi radite, kako se onda objašnjava što nije široko rasprostranjena, na primjer, kod nas? Ili koliko je rasprostranjena kod nas? Pa evo, pokušavamo to da rasprostranjena kod nas. Zaista se širi neverovatno pošto funkcioniše i sve više u Italiji. To je primjer sada, recimo, koliko ima terapeuta u Italiji, edukovanih i u asocijaciji, što znači da je to manji broj od ukupnog broja edukovanih, je 8000 terapeuta, psihoterapeuta koji su u asocijaciji, koji rade i jako mnogo primenjuju. U Evropi nas ima 27000, samo u asocijacijama nacionalnim. To jako dobro funkcioniše, stalno se kongresne aktivnosti, seminari, stalno se unapređuje taj rad. Kod nas od 2007. godine postoji kontinuirana edukacija i već imamo izvestan broj terapeuta, to je nekih oko 25 koji su u asocijaciji, koje na neki način prate aktivnosti, koje pratimo i sa supervizijama i lepo rade i sve više rade, tako da se nadamo da će ih biti više i to bi bilo dobro. Najlepša hvala što ste bili gošći jutarnjeg programa i što ste nas upoznali sa ovom novom, za nas novom metodom. Hvala vam.